Sada ćemo vam pokazati kako se podešava univerzalni daljinski za klime Uniair Remco. Ovaj daljinski je inicijalno podešan da radi na najčešćim klimama na našem tržištu, a to su Gree, Midea, Hair i Vivax, tako da dodatna podešavanja nisu neophodna. Ukoliko klima ne reaguje na inicijalna podešavanja, postoje dve metode da koristite ovaj daljinski. Prvi je ručno unošenje kodova sa liste kodova koje dolazi u uputstvu, koje se nalazi u pakovanju. Drugi metod je automatsko traženje koda. Kod ručnog unošenja potrebno je da uradite sledeće. U uputstvu pronađete marku svog klima uređaja i pogledate koji su kodovi za tu marku. Većina brendova ima dosta kodova, pa je potrebno da ih isprobate sve i pronađete koji kod najviše odgovara vašoj klimi. Kod se unosi tako što se pritisne dugme Set, drži se 3 sekunde, a zatim preko tastera za povećanje i snižavanje temperature pomerate kod do odgovarajućeg. Kada klima odreaguje, onda ćete stisnuti dugme Set i proveriti da li sve funkcije imaju svoju funkciju. Kod automatskog unošenja procedura je sledeća. Da biste pokrenuli automatsku pretragu, potrebno je da uperite daljinski u klimu, da pritisnete i držite dugme Set 6 sekundi. Kodovi će početi da se menjaju i kada klima odreaguje, onda pustite dugme Set i sačekate da klima ponovo odreaguje. Kada klima ponovo odreaguje, ponovo pritisnite dugme Set. Tada je daljinski podešan i treba da isprobate funkcije daljinskog da li odgovaraju vašoj klimi. Ovaj daljinski ima funkciju za brzu pretragu najčešćih bendova koji su ispisani u poslednjem redu tastera. Ako imate neku od klima koje su navedene u poslednjem redu, sve što treba da uradite je da pritisnete dugme koje se nalazi pored tog imena, uperite u klimu i držite dok klima ne odreaguje. Kada klima odreaguje, onda samo pustite dugme i daljinski je podešan.